Kako reagovati na mržnju, kritike, psovke, omalovažavanja kao hrišćanin? Ja sam jako mirna osoba i zbog toga patim dosta, ali također sam i hrišćanka. Ok, to što si mirna osoba, to što nije izašlo iz tebe, ne znači da u srcu, ne znači da si u srcu imala mir. U srcu si očigledno imala nemir vezano za sve te stvari. Znači neko je došao pa te kritikovao, mrzeo i ti si to zaista doživjela kao uvredu. Šta misliš? Da li je Isus bio uvređen kad su ga fariseji vređali? Nije. Znači, Isusa uopšte nije interesovalo šta su fariseji mislili o njemu, zato što je Isus znao svoj identitet, ko je u Ocu, ko je u Bogu, ko je Isus Hrist. Isus im je odgovarao u sili, u snazi, u pomazanju. Odgovarao im je u autoritetu istine. To je jedini razlog. Nije im odgovarao da se dokaže. Znači, jako je bitno da li ćeš problem posmatrati dok si u telu ili dok si u duhu. Ako si u telu, nosit će te emocije. Ako si u telu, htećeš da se dokažeš, da im objasniš šta on meni, ili možda to nećeš reći, ali ćeš u srcu osjećati uvredu. Ali ako si u duhu, ti se prosto izdigneš iz situacije. Znači, ili si u telu ili si u duhu, ne možeš biti jedno i drugo. Ako si u duhu, što znači da provodiš vreme u molitvi, u Božjoj blizini, u Božjoj reči, i onda te Bog osnaži i Bog te bukvalno digne u duh i ti iz duha vidiš taj problem i onda više nisi uvređen. Mene ne može uvrediti duhovno retardirana osoba. Znači osoba koja je slepa, koja je kljakava, ja ne vređam. Ja sam bila duhovno retardirana dok mi Bog nije skinuo mrenu. To ti je kao kada bi osoba koja je ometena u razvoju mene pokušala uvrediti zato što sam dobra u matematici. Jel bi se ja uvredila? Ja, mislim, bilo bi mi žao, razumeš, o čemu ovaj priča. Tako kad je duhovno neko slep i demonizovan, pokušava da te uvredi, ti možeš da zauzmeš Isusov stav i da znaš da njih Isus i dalje voli, Isus je umro za njih, znači ne da turaš svoje mišljenje i da se moliš Bogu. Ja znam da to, mislim, lako je pričati, teško je kad krenu napadi ostati u duhu, ali vidi, Sotona zna tvoje slabe tačke i on će te tu cimati i mene kad uspe da iscima ljude, znači kad uspe da me ubaci u telo, kad ja odreagujem onako emotivno, ja bukvalno čujem majmune, razumiješ, nasamario me. I onda kažem sljedeći put, nećeš, ne dam ti. Ideš ti lepo ribo u reč, ideš da se osnažiš, da budeš duhovno nabildovana i onda kad ja primim uvrede da sam ovakva, onakva, da sam šta god, ja mogu da se molim za te ljude. Ja mogu da imam milosti za njih. Ja znam da to nije od mene, da je to od Svetog Duha, zato što mi nemamo snagu za to. Tako da, lepo ti trči da budeš u duhu.